Mare, daj molim te, nabroj nam ili selektuj pet saigrača iz tvoje karijere. Pa pošto mi je uspešnije, ova 5 na 5, 3 na 3, izvini, može onda tako ćemo. Sigurno je Dušan Domović Bulut prvi. Na poziciji playmakera, možda tako Može kažem. tako. Karlis Lasmanis, Letonije, Bogdan Dragović i stavit ćemo Dejana Majstorovića. Odigrali smo baš dugo, dugo sezona zajedno, tako da. I još jednog da nađemo. Pa treba na pet. Peti, da. Više ova četiri sam odmah ovako se setio, jer To, su mi vidite, baš... Ili ja... mogao bi sebe da ubaciš u petorku, ali Pa to mislio sam sebe, znaš, ali daj da nađemo neko zanimljivo ime. Pa stavit ću ovako i da mi prijelo i da igrački sve bio da stavimo Strahinju Miloševića, braco. Strahinja Milošević, braca, na poziciji teške petice. Da. Pa može da, on je, to je njegova pozicija, on je bio tu negde 3-4, Pa da, ali sve krpio. mogo je da popuni peticu. Tako je. Čuli ste? Čuli ste top 5 saigrača Marka Glošije? Dragi gledalci, prijetno.